Intenzivna proizvodnja kukuruza traži hibrid koji najbrže otpušta vlagu i omogućava laku berbu zrna. Drugim rečima, traži Lucius. Lucius. Izuzetno brz porast. Robusno stablo. Dobra oplodnja u suši. Visok prinos. Brzo otpušta vlagu. Hibrid za intenzivnu proizvodnju. Za napredne proizvođače, Lucius. Syngenta. Lucius je hibrid koji daje za svoju grupu zrenja, dakle on je 330 grupa zrenja, izuzetno dobar prinos i nešto što moram da istaknem jeste, dakle, veoma brzo otpuštanje vlage. Dakle, Lucius je hibrid koji i u nešto vlažnijim godinama uspe da otpusti vlagu. Kod nas je zaživio taj Lucius više od bilo koga. Odlično je, sve odlično bilo, nikao je, da ne kažem, 100%. Baš se odlikuje ravnomernim nicanjem i u daljem porastu i u formiranju biljke i kad izbija koren, znači u plodnji i u sazrevanju. Srednje veličine klip, nije mnogo veliki, ali je zrno lepo i malo, na ovoj godini baš bilo je i duboko zrno. Lucius je dobra sorta, već 3-4 godine radimo sa njim. Jednostavno, kukuruz koji brzo stiže, rani, dobar kvalitet i brzo gubi vlagu, znači odličan kukuruz. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.